Tako je. Okrenite glavu, tako, ne tamo. Ovako, okrenite glavu. Sve dok vam ja ne kažem, nemojte da se okrećete. Opustite ruku. Vaš ime i prezime? Ja ne znam. Ja ne znam. Možeš. I to ne gleda. Dobro je. Ne ga gledaš. Izvegnite da vidim. Ništa, ništa. Još gledajte tamo. Dajte mi ruku. Pritisnite. Ajde, malo vam se odmah potis. Polako, samo polako. Vi ste Janković Rade? Da. Dobro.